Milando i ja smo radili, prva moja kao zvanična studijska traka je urađena sa DJ Milandom, ono pre, ne znam, 15-16 godina kad smo radili to. I bukvalno od tada ništa nismo radili. Nikad, ni jednu pesmu, ono, od tada nismo radili. Jedne noći smo se sreli u KPTM-u, posle isto dugo vremena, dugo se nismo ni bili nešto u kontaktu, niti smo se družili nešto, ono. Ja sam bio, znaš, ono, već u nekom zaletu, ono, izlazili su albumi, išle su, ono, snimalo se dosta. Znaš, bio sam u fazonu, ajde, znaš, ono, da odradimo nešto, ne moramo da radimo album, kao, znaš, daj neki EP da uradimo nešto, znaš, ono, 5-6 traka, znaš, ono. I on je dosta bio rezervisan što se toga tiče, znaš, ono, nije baš bio, ono, na prvu loptu, kao, ajde, radimo, kao, znaš, ono. Nego je bio u fazonu, brate, ne mogu, kao, znaš, ono, cimanje mi je to. Skapirao sam posle zbog čega, znaš, zbog tog njegovog pristupa radu, jer kada uđe da, u nešto da radi, radi. Znaš, a imao je dosta negativnih iskustava ovde sa ljudima što se tiče saradnji, što se tiče njihove brzine rada i odgovora na njegov rad kad se iscimaju nešto da rade. I u dosta slučajeva je to ostalo čak i nerealizovano. Tako da, ono, nije baš bio, znači, niti raspoložen za rad, niti je bio nešto kao optimistično prema tome, znaš, ono, naklonjen da od toga ima nešto. Međutim, javio se. Posle par dana, znaš, od te neke naše priče, gde sam mu ja rekao, ma joko, ono, tripuješ, ono, brzo ćemo to, znaš, nije to frka, znaš. Javio se i kao, ajde, kao, znaš, da probamo nešto, evo, kao, znaš, poslao je neki bit, kao, ajde, kao, znaš, da vidimo. I ono, imao je traku, ono, bukvalno, ono, u roku od, ne znam, ja, ono, 2-3 dana dve strofe, refren i to je baš bila pesma Misliš da znaš ovog doga. Eto, tako je počelo sve ono. Sa Misliš da znaš ovog doga i sad kad pitaš ovo za guranje, to je taj moment, on je to čuo i rekao je piši treću strofu. To je taj moment, znaš, ono, kako se tu dešavaju stvari, razumiješ? Eto, što se mene tiče, na primjer, to bi ostalo na dve strofe. A onda je on rekao, piši treću strofu, razumiješ? Pišem treću strofu, šaljem treću strofu, završavamo pesmu, šalje drugu traku, ide druga traka, šalje treću traku, ide treća traka, gotov EP. I onda tako dalje, mislim, ono, kad smo ušli u taj koncept da radimo album, na sličan način smo, mislim, nastavili. Već smo imali dosta iskustva sa tim EP-em u saradnji, kojom brzinom se dešavaju stvari i šta je rezultat tog našeg rada. Znaš, uvek je to bilo izuzetno kvalitetno. Nisu se kao snimale trake samo da bi bile urađene pesme, nego su stvarno bile ozbiljne trake u svakom smislu i produkcijski, kako je on aranžirao i pravio to i tekstualno šta sam ja pisao. Bilo je nešto što smo ono potvrdili obojica kao da, to je to i to je ono ta priča.